Večeras, draga prijateljice, nastavljam kao nekada. Podižem ovu čašu za sve bivše i buduće propale ljubavi. Nazdravljam visoko dignute glave, sa osmehom koji prašta sledećem mučitelju. Zapevaću umesto besa neku inatnu žensku, onu pesmu što dira u dušu. Zagledaću se u neki oblak, prepun lepote i snova, i bit će mi sve ravno, dok samo ka lepim lažima letim.